U kulinarskom svetu, kada se spomene slovenačka regija Prekomurije, većina ljudi pomisli i seti se prekomurske gibanice. Reč je o njihovom tradicionalnom nacionalnom dezertu, specifičnog je izgleda, ali i ukusa. Kako se pravi ta originalna gibanica, to će nam otkriti naša Nevena Ćirković. Nevena, dobro jutro. Evo, otkri nam kako se to pravi i da li je izvodljivo da i mi nakon ovog jutarnjeg programa prosto se oprebamo u upravljanju te autentične gibanice. Dobro jutro i od nas. Potrebno je da izdvojite dosta vremena kako biste napravili ovu gibanicu, ali da ja ne pričam o tome. Ima ko mnogo bolje pravi ovu gibanicu, vidjet ćete u ostalom vrlo uskoro, zaista je specifičnog izgleda, a i ukusa. Kako se pravi ova tradicionalna slovenačka gibanica, reći će nam Suzana Petrović. Dobro jutro i bolje vas našli. Dobro jutro i vama i svim gledalcima jutarnjeg programa. Ovo nije jedan od onih recepta iz smuti i brzinski jede nam se nešto slatko, pa ajde da jedemo. Ne, to nije kolač koji se pravi, jede mi se nešto slatko pa ću na brzaka. To je kolač koji ima svoj proces pravljenja koji malo duže traje, a najbolje ga je praviti znači od danas pa za sutra, da bi se svi ti filovi, kojih ima 4 fila, imate jednu prhku koricu, znači mogu da vam pokažem. Znači, to je slovenačka receptura, potiče iz Prekmurja, jedne slovenačke pokrajine. Zaštićena je zakonom, inače. Služi se u Sloveniji u svim nekim tradicionalnim priredbama, slavljima, venčanjima i tako dalje. Kod nas se pravi, eto, ovde u Vojvodini, u našem restoranu. Korica se pravi, znači, prvi sloj se pravi korica prha domaća, koju ja pravim. Posle toga se ovaj donji prvi sloj žuti koji je mekan i topi se ustima. Bukvalno se ni ne oseti da je kao korica. Drugi sloj se pravi od plavog maka koji je vrlo sočan, ukusan. Treći sloj, između toga ide jedna tanka korica koja zbog toga treba da odstoji, da se malo upije. Ide sloj sa krem sirom i slatkom palačom. To je isto ručno pravljena. Sve se ručno pravi. Znači, opet ide jedan sloj korica, pa ide sloj od oraha, pa još jedan sloj korica i onda idu rendene jabuke koje začinimo sa malo cimeta, malo brusnice koja daje poseban ukus i čaroliju kolaču i prelije se sa pavlakom i jajima, tako da pospete prah šećerom, začinite sa puno ljubavi i uživate. Da li je rano za ovu gibanicu? Pa za ljubitelje slatkog nije rano. Znači, to je kolač koji može da sede u svako doba dana, znači uz neku dobru kaficu ili uz neko lagano piće, znači može uvijek da prija. I zimi i leti. Koliko je vremena potrebno da se napravi? Priprema kolača traje poprilično. Znači, sama priprema kolača traje oko nekih 40 minuta. Znači, i korice, i filovi, i sve. A pečanje traje kolača, znači kolač se peče nekih 40 minuta. I kazali ste da mora da odstoji kako bi sutradan bila još lepša? Najbolje je znači da odstoji znači od danas do sutra i onda se lijepo seče i bukvalno izgleda kao neki složeni talas i našeg prelepog Dunava u našem restoranu. Ja kažem, kad je vruće, onda ne može ni da se lijepo iseče ni da se ti slojevi vide onako kako trebaju da se vide. Ali u principu, trebate da dođete, da probate, da uživate na Dunavu uz našu prekmursku gibanicu i da nam kažete svoje mišljenje, što bi nam mnogo značilo. Po vašem mišljenju, da li je to jedan izuzetno sit kolač, reklo bi se? Kolač je vrlo kaloričan, vrlo ukusan, gde se mešaju 4 različita ukusa koji se bukvalno stapaju u jedan čaroban ukus. E sad, da li je previše sladak? Ne. Hvala vam puno. Nadam se da smo približili malo ovu zaista šarenu, specifičnu i jako ukusnu, iz iskustva kažem, gibanicu. Čuli smo da je kalorična. Te kalorije posle toga treba potrošiti, a to ćemo videti malo kasnije kada se vidimo na koji način da potrošimo kalorije koje unesemo u toku dana. Milenko Senka. Ti ćeš zaokružiti priču i gibanica i posle malo vežbanja, da.
Hvala ti, Nevena. I mi vežbamo nakon jutarnjeg programa, tako da nije sad da govorimo da bi mogli mi da pojedemo tu gibanicu. Nego čisto ja to kažem. Čisto da znaš da i mi vežbamo. Da nismo probali, ali da ti verujemo na reč, ali bi mogli da se uverimo. Mogli bi mi malo nešto da ubacimo, tako kalorično u naš organizam. Ipak se ustalo u pet. Tako je, tako je.